Nastavljamo dalje sa muzikom. Imam dva fantastična gosta. Jedan od njih je nedavno, pre jedno par meseci, najavio duet i rekao je da kad završim duet, dolazim neki ovde u studiju 150 minuta i dovodim lično Dadu Topića. Dami i gospodo, poštovani gledalci 150 minuta, Dadu Topić danas gost sa nama i Nikola Nikolić, Johnny, dobar dan. Ja mogu dobar da kažem, mogu kažem momci? Pa ja se ne bih uvredio. Ne, ne bih se uvredio. To uđem kao kompliment. Da, ali da znate da ću vam persirati, pre svega iz poštovanja, prema svema onome što ste uradili u muzici svih ovih godina. Prosto, kad se kaže Dado Topić, dozvolite da ja to kažem. To je prvo mesto, pa onda 10 mesta prazno, pa opet Dado Topić. Ovo je, i drago mi je, i velika mi je želja bila i čast da razgovaram sa vama i da vas upoznam. I sad mogu da idem u penziju, da znate. Ja ne želim, a nemojte ni vi. Ili nemoj niti ideja. Ajde, dobro. Znači, ipak može malo da ti... Johnny, mnogo ti hvala. Lepo nam stoje godine. Lepo, pa jeste. Vi se ne menjate uopšte, Dado, verujte mi. Vidi koliko komplimenta. A da, pa mora. Šta sad? Aj, pre svega i pevate odlično. Forca muškarca. Johnny, ovaj fantastična pesma. Hvala. Kako je primljena, kako je primila publika? Odlično. Ovaj duet. Odlično, eto, to malo ljudi što je za sada čulo, to je tek sad kreće, što kažu, u vetar kako treba. Pesma traje 4.42, kako da slušamo tako dugu pesmu, niko se nije žalio. Pa ne, kad imate... I kad je pogledaju i kad čuju, pa uvek se nešto desi, ne vuče me da sad čujem 30 sekundi i gasim. Slušaju do kraja. Dado, kako je došlo do saradnje? Pretpostavljam da svih ovih godina je bilo ponuda i da i dalje traju neke ponude za nekim duetima. Ja sam u biti retko kome kada uspeo da komponiram pesmu. Dobro. Ne znam, tako je nekako ispalo. Međutim, John je bio strašno uporan, rekao, Dado, molim te, ajde, hoću, volim to kako pevaš, kako sviraš, daj jednu pesmu. I ja mu predložim tu pesmu i rekao sam, mislim da je ova donekle u redu, kaže, jeste. I onda je uzeo Sale, Saša Sedlar je uzeo, napravio lep aranžman. I kad smo mi to otpevali, nakon izvesnog vremena ja slušam i slušam, kad koji peva, ne oseti se razlika. A to je kompliment za kolegu. Bravo, Johnny, bravo, Johnny. Lepo urađeno, lepa pesma, interesantno. Živi s njim, živi s njim. Živi sa njim, živi s njim, a to je ono, nas dvojica se šalimo kao, nekad je neka ta već mitska kategorija ili o ljubavnom trouglu, ovo nas je četvero. Sad nas dvojica, velikodušnu nju, svoju najveću ljubav prepuštamo trećem. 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 Pa ako se javi neko iz ove ekipe, to je to. Ok, može da. Da li ovo znači iz jednog i za drugoga, posle ove korone, faktički i ove pandemije i ovog zatvaranja, da se lagano vraćate na bine? Dado? Vraćamo se... Ja verujem da smo o koroni sve naučili, sve proživjeli. Sad je vreme relaksa, opuštanja, kakve god novi sojevi došli. Ja mislim da smo sada potpuno kompatibilni sa situacijom, sve će da preživimo. A na nama je da sviramo. Mi smo po defaultu vreme, nekako okrenuo se točak vremena, sad mi moramo na binu ponovo, jer mislim da ljudi to zaslužuju i da im to treba. U stvari, to bi se reklo da je to igra sudbine negde ili možda bolji život? Igrom sudbine imat ćemo verovatno bolji život. Bravo. Ako mogu tako da posložim. Ili možda neka treća se zove krilatica koja će nas voditi dalje? A, verujem. Da, verujem. Treba verovati u sutra. Sve što je bilo, bilo je, ali život je lep i sve što dođe sutra bit će jako dobro. Princeze su uvek tu, jel da? Uvek. Uvek nas čekaju i to je to. A Makedonija? Će se promeniti sad nešto u pesmi zbog ovog dodatog severna Makedonija? Neće. Makedonija će uvek ostati tamo gde je bila, a sad je na severu ili na jugu, to uopće ne menja. Kako ste sagovornik, kako ste pevač, kako ste čovek? Da, stvarno mi je veliko zadovoljstvo što smo se družili. Jedno što
Nismo podali možda neku gitaru, pa nešto zapravamo, to će biti prilike neki drugi put. To će biti sljedeći puta, ponešćemo dve gitare. Jel obećavate? Tri. Jel obećavate? Obećavam. Stvarno? Biće sigurno. Jodi, ja se ne ljutiš što sam malo više pažnje ponovno? Ne, neka, ja sam malo češći ovdje, tako da Dadu kad nagovorimo da dođe, onda je to ipak posebno. Stvarno je plezir veliki. Mnogo hvala na gostovanju, hvala i tebi, Johnny. Mnogo hvala. Zajedno, vidimo se. Držim fige. Držim. Super pomoćnik i ja, pokušavamo da smislimo kako da se rashladimo na ovih 40 stepeni, izvinjam se, i evo, Boki ima 30 sekundi da nam kaže kako da se rashladimo. Deki, što više tečnosti. Okay. Baš zato sam ja napravio sve ove salate, praktično sa krastavcem, lubenicom, to su proizvodi. Nema greške, samo koji su sebe puni vode, 95% vode. Dakle, što više šarenila kada je ljeto, što više, što manje termičke obrade i bit će savršen. Jel možemo da vidimo recepte na tom Instagram? Na Instagram Prokuvaj, naći ćete svašta nešto, različiti video klipova i recepte od današnje emisije. Lepo te ide, molim te, odjavi emisiju današnjom. Hvala vam, doviđenja. Uživao sam kuvajući sa vama, vjerujem i vi gledajući Dekija i sve goste danas. Pa vidimo se sutra, poštovani gledalci. Sa Marijom. Tako je, Marijom Kilibar. Pa sve sam učio. Pa da. I sljedeći pet kad ti vodiš emisiju, ja kuvam, da znaš. Dogovoreno. Doviđenja, prijatno.